u osnovi želja. Na putu kao stvarenju briga, poneka razmirica koju pobeđuje ljubav, igrom sudbine i slučaj zabune oko najsrećnijih i dugo iščekivanih vesti. I na posledku, plač bebe za srećan kraj. Borbu jednog bračnog para za potomstvo u duo drami Neka bude šta bude prikazuju Vladan Savić i Sandra Bugarski. Slojevite ova predstava pored tih uh komičnih momenta, ima i te tragične i mi smo gledali da to uklopimo malo zbunivom i publiku, ne znam da li treba da se smeju, da li ne treba. Ovde smo pokušali kroz, kroz komediju da, da se bavimo ovom, ovom temom koja je stvarno problematična jer ovaj, sve više ovaj, devojaka ostaju bez potomstva a to je malo i onako vreme uh, u kome živimo doprinulo tome. Interesantna, teška i nažalost popularna tema ali smo se mi potrudili da to sve bude nekako u slavu života, u slavu porodice, u slavu sve one rođene i nerođene deca, one koje čekaju da dođu na red. Pozorište, ja volim pozorište sa happy endom. Evo, mi nudimo tu priču sa verom u Boga da eto tako i bude kao rezultat u nekim porodicama koje su sa tom pričom zapeli nisu prvi put u Pirotu. Od publike aplauz na kraju, ali i nekoliko puta tokom predstave. Mnogo mi je drago da eto ljudi vole da, da se maknu od televizora i kad se nešto dešava da dođu u pozorište, pozorište je onako jedna lekovita i dobra stvar. I tako da sam potpuno oduševljen, ali kao i obično vašom publikom. Premijera ove predstave bila je u martu. Bugarski i Savić često su poslednjih meseci zajedno na pozorišnim scenama širom Srbije, ali i u kadru popularne televizijske serije.